Kako ste? Jeste dobro? Evo, dobro. Kako ste vi? Odlično, odlično. Nikad bolje. Ovo ne može da se nigdje ne plate ni... Veliki uspeh ovo je. Da i mi da živimo, da idemo napred. Jeste mislili da će bude ovo asfaltirano? Bože sačuvani, u san nismo sanjali. Ali sad smo prezadovoljni. Nemamo reći šta da kažemo više. Predsjednik ispunjuje snove. Ispunjuje snove, da znaš. Idemo napred. Srbija ne smije da stane, od uvek je bilo. Srbija ne smije da stane, mora da nam bude jasno. Mi smo jaki. Sad na posao idete bez problema, nema blatovića, možda izađete sad kad bude sneg. Kamo te, beše 30-40 godina unapred kad sam se mučila preko njive, a sad... Nismo mali čoveka, sad smo se sapinjali. Pravi čovek nije bio. Bio je čovek, ali nije bio pravi. Ali mi smo ustareli, nemojte se sapinjali. Kam sreće da je bio on pre 30 godina, 40 da imam ovo. I još ne mi izašu penziju, još mi rodili. Pa dobar put i onda te vuče da radiš. Drugar da mi ne bija, ne bi mali nikad put. Još mi već ovdje ni ostali i stari i poljoprivreda se radi sve da je bija dobar put. Sad i deca će moći u školu. Ajde, će deca. Sad u patike, ono smo uvijek. Dan vozenje, i o menje kola. Nema ovo više čizme. Iz patike, a čizme čuvamo kad idemo po šumu. Eto, kako sam rekao, znači do nove godine bit će završeno. Ja lepo sam rekao, bili smo na sastanku. Sad ima se vratno deca. Ponovo po putu. Evo, gospodine Sentiću, samo reći hvala i na vaš račun. Nastavljate i dalje sa asfaltiranjem deonice puteva. Danas smo u Bujkovcu, papirologija je sređena, kako smo čuli. Meštani su prezadovoljni. Šta vi imate da dodate na to? Znate kako, ovaj deo, znači Bujkovce, znači to je Iljina dolina, tu je bio jedan problematični deo, jedna deonica, znači koja vodi ka gornjem delu sela. Tu je bio ogroman uspon, pored toga što je bio uspon, bio i veliki nagib. Tako da oni prilikom izilaženja u gornjem delu sa traktorom bilo čim, oni samo ukopavali. Nikako nisu mogli da izađu u tom delu. Kad budu kiše, tu se napravi blato, deca u školi nisu mogla da idu, oni za posao, evo kao što ste čuli. Imali smo tu nekih problema sa zakonom, rešili smo tu papirologiju i sve to što je trebao, radili smo projekat, dozvolu i evo, upravo smo danas završili, asfaltirali smo tu deonicu dugu 700 metara, vrednost radova je 7.246.357 dinara. Izvođač radova je građevinsko preduzeće PD. Recite mi kakvi su dalji planovi, da li u toku nedelje možemo očekivati još koju od deonica, odnosno asfaltiranje deonice puta? Znate kako, nama znači ide na ruku ovo lepo vreme i mi se nadamo ako bude ovako lepo vreme do kraja nedelje ove kalendarske godine, uvek smo imali izvršenje komunalnog programa i budžeta oko 95-97%, ja se nadam da ćemo ove godine to premašiti i evo, upravo se spremamo, radimo nove deonice, pripremamo za asfaltiranje, to se nadam da ćemo već sutra ići u ulica Balkanska, zatim Sedmojulska ulica, ostaje nam selo Katalenac. Hvala vam puno, hvala u ime svih ovih dobrih ljudi koji su se evo okupili da vam se zahvale i naravno puno uspeha u narednoj godini. Hvala prvo njima, hvala na strpljenju i sami ste čuli koliki problem su imali na toj deonici, a hvala njima na strpljenju, evo mi smo i uspeli to da im rešimo taj dugogodišnji problem. Godinama to je bilo katastrofa. Godinama je bilo to sve bez zasada, što je postavljeno. Godinama je bilo bez... 50 godina smo. Da, da. Znači, strašno je, strašno. Ja kažem u ime vas, lepota. Da niste vi mi i dalje bi gazili blato. Znači, bili bi normalno, da ne kažem... Za deca, za meštani. Za deca prvo najbitno naš. Deca, mi non stop putujemo s kola na posao, dolazi deca. Ideš i se zaglaviš, i se slomiš kola. Svaki godin smo pravili tu problematičnu ugoricu, rešavali... Mnogo. E, sad je konačno rešeno. Nema. Čim smo završili sve što se tiče papirologije, zakonski smo rešili imovinu. Sve zakonski to, pa o tom potom nadalje. Super. Hvala.
Više nema da nosu panci patike. Ja ne zaboravila sam papuće, papuće. Onda će nosim papuće, ja sam penzioner. Pa ne, vidiš što pravi. Ajde, izvolite, izvolite, izvolite. Ja sam Dušanka Sanojević. Gore sam iz Dubravu Bujkovac. Ali sišla sam ovde kad su mi deca žive, zet, ćerka i unuci. Jeste prezadovoljni ovim što je urađeno? Zadovoljni i prezadovoljni. Hvala Vučiću. Ljubiša Stamenković, po zanimljenju Steklorezac i celo Bujkovac. Naša mahala i na dolina, to je poznato. Drago mi je. Recite mi, koliko dugo ste čekali asfaltiranje? Pa, skoro 40 godina. I kakvi su utisci? Utisci, sad su utisci, da kažem, fenomen. Znači, ovo smo samo mogli da sanjamo ovako nešto lepo. Jasno, znači to je bilo čižme do kolena, deca u školu, čekanje uveče suprugu iz drugu, u treću, u prve sve to, vodenje, kiša, blato do kolena. Čižme je normalno, a sada možemo i u papučike, ali još malo će i to da bude. E, ovo još opamci. Još ćemo opamci, ali će da. Ono što ja mogu da kažem jeste samo to da u zdravlju koristite. Hvala, hvala, živi bili. I predsjedniku se puno zahvaljujemo, neki živi i zdravi i neki ide dalje što više. Tasić, pravda. Gospođo Tasić, veliki dan za vas. Konačno je asfaltirana ova deonica puta. Od kakvog je značaja? Pa, od veoma dobrog značaja. Do sad smo išli po blato, sad idemo po asfalt. To je fantastično. Nema lepše. Jeste zadovoljni? Prezadovoljni, prezadovoljni. Ja sam Dragoslav Stanojević. Ja sam čula da se vi najstariji meštanin. Da. Koliko godina imate, deko? 87 puni sad, novu godinu. Patam 88. Nek ste živi i zdravi. 29. Recite mi, od kolikog je značaja asfaltiranje ove deonice puta? Pa kako ne, ja sam ovde, sam došao, dozvio sam se da se lija. 60 godine sam ovde, kako živi. Ovde sam sam bio ovde, a sad vidiš što je kuća napravljena. Dušan Stamenković iz sela Bujkovca, mahala Jajina dolina. Ovo je za ovije deca što ide u školu. Oni su patili, patili, nosili čižme, šta ti znam, evo ga, sad su patike teko buli. Znači, nije imalo kako da se prođe. Kola su stajali, vukli smo se s traktori, neki džipovi i tako. Nikakav put nismo imali. Sada je ovo blagostanje. Po dva para obuću smo nosili, da se presobujemo i da odemo na posao. Vuči svaka čas i naš predsjednik Senta. Desetka čoveka. I dalje idemo, i dalje idemo. Dobili ste najbolji novogodišnji poklon. Najbolji što smo čekali 50 godina možda. Zdravlju ste služili i sve dobro. I svi da su živi zdravi.